Ja sam Gorjana Marinković, narodni poslanik Pokreta socijalista u Skupštini Srbije. Moram da pomenem da je Kurir nije dnevni list, nego tabloid koji ne piše kritički, već piše, kako bih rekla, piše perom očaja. To je tačno. Svakodnevno fabrikuju najstrašnije laži i uvrede na račun članova vlade. A ako Kurir nisu novine, nego tabloid, šta je onda Informer? Molim vas, trenutno govorim o Kuriru. Samo napravite poređenje kratko. Evo, pošto ste izneli ocenu da je jedan list tabloid, ja vas samo pitam šta je Informer? Tabloid zato što sve vreme iznosi najstrašnije laži i uvrede. Šta iznosi Informer? Istinu? Molim vas, mislim da je vreme da pustimo tužilaštvo. Tužilaštvo je tu da utvrdi. Ovo je samo moja konstatacija. Dobro, a kažete mi, molim vas, kada novinare na ovaj način upozori i Pokret socijalista i Srpska napredna stranka, kako to da tumačimo mi kao novinari? Posao jednog novinara je, smatram da treba da ga obavlja savesno. Jel sme novinar da iskaže svoj stav? Pa ovako pristrasan ne, zato što posebno ako ste urednik na javnom servisu Srbije. A ako ste ministar policije, jel smete onda da komentarišete? Mislim da se ni političari se nisu mešali u ovaj postupak, tako da ne vidim razlog da se mešaju ni novinari. A kad ministar policije mislim da prosto govori kao građanin... nisu aršini jednaki za sve. Nisu aršini jednaki za sve, to ste u pravu vrlo. Da, apsolutno. Neki novinari su sebi dali mnogo više za pravo, zaista. I neki ministri policije su sebi dali mnogo za pravo. Ne, trenutno govorimo o novinarima. Trenutno vi govorite, ja govorim o nečemu drugom jer pravim poređenje. Znači, novinari su dali sebi za pravo. Jesu li novinari kreatori javnog mnjenja? Ali treba da kreiraju istinito javno mnjenje, a ne onako kako njima odgovara. Ali oni imaju pravo da kao građani imaju pravo na svoje mišljenje kao što to pravo ima i ministar policije. Kao građanin da izgovori. Gospođa Olivera Kovačević je urednik na javnom servisu Srbije. Gospodin Nebojša Stefanović je ministar policije u vladi Srbije i kao građanin iznosi kritike na račun novinara. Ako on kao građanin sme... On je samo pozvao, i gospodin Vulin i gospodin Stefanović su samo pozvali novinare, gospođu Kovačević, gospođu Jerkov, dakle sve... Gospođa Jerkov nije novinar. Nebitno. Strašnije laži i uvrede. Šta iznosi Informer? Istinu? Molim vas, mislim da je vreme da pustimo tužilaštvo. Tužilaštvo je tu da utvrdi. Ovo je samo moja konstatacija. Dobro, a kažete mi, molim vas, kada novinare na ovaj način upozori i Pokret socijalista i Srpska napredna stranka, kako to da tumačimo mi kao novinari? Posao jednog novinara je... Smatram da treba da ga obavlja savesno. Jel sme novinar da iskaže svoj stav? Pa ovako pristrasan ne, zato što posebno ako ste urednik na javnom servisu Srbije. A ako ste ministar policije, jel smete onda da komentarišete mislim da se ni političari se nisu mešali u ovaj postupak, tako da ne vidim razlog da se mešaju ni novinari. A kad ministar policije mislim da prosto govori kao građanin... nisu aršini jednaki za sve. Ponovo ponavljam, da, apsolutno, neki novinari su sebi dali mnogo više za pravo, zaista. I neki ministri policije su sebi dali mnogo za pravo. Ne, trenutno govorimo o novinarima. Trenutno vi govorite, ja govorim o nečemu drugom jer pravim... Ja sam Gorjana Marinković, narodni poslanik Pokreta socijalista u Skupštini Srbije. Moram da pomenem da je Kurir nije dnevni list, nego tabloid koji ne piše kritički, već piše, kako bih rekla, piše perom očaja. To je tačno. Svakodnevno fabrikuju najstrašnije laži i uvrede na račun članova vlade. A ako Kurir nisu novine, nego tabloid, šta je onda Informer? Molim vas, trenutno govorim o Kuriru. Samo napravite poređenje kratko.
Evo, pošto ste izneli ocenu da je jedan list tabloid, ja vas samo pitam šta je Informer. Tabloid zato što sve vreme iznosi